Evroliga se konačno vraća u Beograd. Pred Crvenom zvezdom su dva velika spektakla i jako značajne utakmice. 1. i 3. februar rezervisani su za dva spektakla u našoj kući. 1. februarskog dana u goste dolazi ekipa Armanija, a samo dva dana kasnije gostuje i Monako. Motivacija je ogromna, baš kao i želja. Sve će biti lakše ako naša kuća progovori. I da, energetski impuls Crvenoj zvezdi. Zvezdaši, 1. i 3. februar su termini našeg novog okupljanja. Vidimo se u našoj kući.